blokirana. Baš me zanima javnost koja je zaustavio i pitao Ko je javnost. taj lik što prčka ljudima po telefonima? Pa ne znam. Ko je taj? I otkud to da je 150 € cena i kaže kako je Veljko Davetić u nekoliko navrata u Lukuznoj vili spominjao kako zna da maca pruža seksualne odnose za novac, pozvali smo ga da čujemo šta on misli, on kaže da će i sad skočiti cena. Ko ne mislim? Ja kao prvo uopšte ne mislim. Kaže da je cena maci diskrecije povećala za čak 500 €. Sad, do sada nam je falilo 150 € da ostvarimo s noše sa njom, sad nam fali 500 €. Pa skočila na 500 ili za 600? A nije 650, sad ne preterivati. Možda za 650 možeš neka neobičnost da se dobije neki neobičajni seksualni zahvat. Sa njom svaki seksualni zahvat je neobičan. Da, mogu. Može da ti ostavi nešto. Ne. Recimo vijetnamsku ružu. Više ti njoj da ostaviš, na kraju kao guze u boljem životu. Dođeš, ostaviš, ništa ne obaviš, odeš kući, rasplačeš se. Šta se sve dobije za 500 € to je pitanje, sada je da li je povećala ponudu. Da. Ima li flore i faune? Ja kad sam vidio onaj cenovnik za Dubai, ja više mašte nemam. Tu mi jednostavno presušila mi mašta. Posle ovog čoko šejka ja dalje od toga ne idem, ne mogu nekako. Tu sam nabaždaren sam toliko sad još, ne znam, je Japan da probamo. Kaže, inače, večeras imam Slovence, oko 7 moram Slovence zadovoljiti, stigli su u Bosnu. A jeste, da, da, moram se za pare zadovoljiti jer sam, da, mislim, znaš ono, to su fake poruke. A stvarno, Slovenci za 150 € dolaze s noše da ostvare, pa mogu za 150 € i kod sebe to dobiti. Stvarno, ono kao kad te uvate, ti baš onako baš dok te prisluškuje telefon ti govoriš ajde večeras da se nađe da prekršimo zakon. Šta misliš? Mislim da opljačkamo banku i bavimo se nizom kriminalnih radnji. Pozovi onog drugog momka da se organizujemo u grupu za kriminalno delovanje. Važi u koliko? U 8:15. Šta ćemo da radimo? Pa nasilno ćemo zbacivati ustavni poredak. Hvala, doviđenja. Kaže, Alo inače došao u posjet prepiski koja maca diskrecija razmenjivala s jednim bosanskim biznismenom s kojim je ugovarala seks za 150 €. Moram telo prodavati za pare u 7:46, nakon toga ćemo vidjeti. Eto, imaš ti nešto zanimljivo? Imam Robi oduševljen Srbijom i Srbija Robijem. To je. Evo, duh Robi Williamsa će ovde da luta po dvoru i plaši gospodu još dugo vremena. Kaže, ovo mi se nikad nije desilo, reče Robi i tražio nove pantalone. Šalim se. Kaže, puno utisaka posle beogradskog koncerta. Inače, moram da kažem nešto o odbranu Robija. Ono nije bio Zagreb. Pa nije u Beogradu je nastupao. Ma nije bilo Zagreb, dobro. Bilo je Zadarava, da ne bilo... Prvo ovako. Bilo je zdravo za... Pa dobro, malo je pogrešio. Prvo, verovatno bi da je hteo da kaže, da je uopšte stavio bilo koju geografsku odrednicu, rekao bi prvo good evening, zarez, grad. Da. A bilo je zdrava dobroveče, znači ono, mislim, to je bio loš zdravo. To je bio loš zdravo, a ne dobar zdravo. A ne dobar Zagreb. Sve ono što sleduje. Samo da ti kažem, dok je Robi svirao, znači... Ti mi polako suklju skidao. Po mojom petelu patrolirao, mogu ti reći da je Stojanka Novaković Stoja hrabro održala koncert isti dan kad je Robi Williams. Svaka čast. Robi Williams je čuo za to, malo je drhtao, malo je bilo frka. Znaš, ali ipak zna se da fanovi Stoje, hoće da dođe pa građe u Kamenicama, ove fanove. Ne, samo su policija između postavila koordine, kao gde ovi Stojini u fancy kafani, Robijevi na Ušću, pa valjda se neće povezati nekako. Kaže, ko je imala nastup na jednom splavu u neposrednoj blizini Ušća, gde se odigrao spektakluk, pohvalila se na Twitteru i da je nadmašila svetskog šoumena. Kako nije? Prvo što ona je rekla dobroveče Beograde, znači znala je gde je. To tečno. I pored litre vinjaka koju je unela. A druga stvar, zanimljivo je da je koristila i Twitter. Tako da, ja se pozdravljam Stoju. Moment, samo da vidiš, slušaj, kako smo mi slatki čoveče. Ja mislim da vrhunac našeg domorodaštva dostigao kad smo Billy Idolu poklonili onu rolnu tepiha. Sećaš se kad mu je... Dobro da nismo u nju usmotali i vratili ga. Ne, slušaj, kaže, Robi obećao, slušaj u rečenicu, koliko ovo tužno. Robi obećao da će cijelom svetu pričati o Srbiji. Robi, stani, čekaj, ajde obećaj. Obećaj da ćeš pričati. Čekaj, stani, samo kofer da čekiram. A obećaj da ćeš pričati o Srbiji. Aj, Robi, obećaj.